Evo nama toze, nosi nam kaficu. E, da vidimo u šolju, šta je ono, crno nešto, vidiš, a? Odžačar, odžačar. U, to je za sreću. E, pa sa srećom, evo kafica za sebe. A, bili smo upravo, neka srećna kafica. E, srećna kafica za srećno snimanje. Ma de, prošlo, tek dolazi pravo vreme za ovakve legende. E, vraća se stara dobra muzika, bravo Tozo, bravo Snežo! E, nije sve još prošlo, dok ljubavi zadnji plamen gori. E, odakle pevaju ovu pesmu, iz Dedura, a? Ne, iz studija. Cedur kao nekad, kao što je pravo pre 40 godina, opet je Cedur, ne vreći. Cedur, ne mrdu. Neće promu ko prije. Karakter. E, kad smo već kod 40 godina na estradi, Tozovac je snimio par novih pesama. I obradio stare, a da čujemo kako se to nekad snimalo. U vreme kad sam ja počinjao, mi smo to, recimo, radili ovako. Orkestar je tu, imaju svi mikrofone svoje, pevač je ispred i radimo zajedno. Ako neko, na 3-4. Ako neko pogreši plaća kapu. Prema tome, sad snimamo evo pojedinačno. Tak, mislim da je sad mnogo lakše. E, pa lakše kad ima ovakve majstore pored sebe. Pored mene sedi jedan gospodin koji se zove Dule Simović, koji je sad ovo moje uradio tehnički. Po druge strane sedi čovjek čiji je orkestar to sve snimao. I Snežana, jedinstvena, Đurišić, koja je sa mnom zajedno to pevala. Pa sad, ja mislim da je ovo za ocenu 10. Više ne možemo plus. Plus, sad je plus. E, verujemo mi vama da je ocena 10+. Ali da ipak mi to proverimo, a? Ajde, zapevajte.